Mladi ne govore otvoreno o problemima koji ih muče. S jedne strane imaju potrebu da se uklope u okruženje u kojem nije popularno biti otvoreno o stvarima koje ih tište, dok im s druge strane to stvara osjećaj usamljenosti. Ono čega nisu svesne jeste to da su ovi problemi zajednički i da o tome mogu da govore, potraže savjet i pomoć stručnjaka. Zato je UNICEF u Srbiji pokrenuo kampanju Iz mog ugla, kako bi podigao svest i podstakao mlade da se obrate za pomoć ukoliko im je ona potrebna. Sa nama s ovoga jutra Stanislava Vučković, program za mlade UNICEF-a u Srbiji i Maja Trajković, UNICEF-ova savjetodavna grupa za program mentalnog zdravlja. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro, bolje vas našli. Koliko mladi, pre svega adolescenti, govore o problemima koji ih muče i koliko je pandemija uticala na njih? Jesu li postali usamljeniji? Istraživanje jedno koje smo radili o socioekonomskom uticaju pandemije na život porodice u Srbiji nam kaže da negde oko 17% odraslih kažu da im se mentalno stanje pogoršalo u odnosu na period pre pandemije. Znamo da mladima deci treba podrška odraslih da bi bili bolji. E sada, to što su iskusili odrasli ispitanici, učesnici naših istraživanja, se odrazilo u najvećoj meri na adolescente između 13 do 17 godina koji su imali neke poteškoće sa koncentracijom i probleme sa razdražljivošću, kao i na decu uzrasta od 7 do 12 godina. Negde oko 40% njih govori da im je pandemija teško pala. I zato je UNICEF i pokrenuo kampanju Iz mog ugla. Zašto je važno podržati mentalno zdravlje adolescenata i po čemu su oni specifična kategorija? Važno je iz mnogo razloga. Jedan od razloga koje nauka sugeriše jeste da se najveći broj poremećaja u oblasti mentalnog zdravlja javlja upravo u ovom uzrastu. Ovaj uzrast je karakterističan zato što se tokom njega dešavaju brojne tranzicije, promene na biološkom nivou, veći zahtevi u odnosu na školu, postignuća, prvi put se ulazi u romantične veze, postoji izrazita težnja adolescenata da budu prihvaćeni od strane vršnjaka i nekako nije lako u tom periodu. E sada, kada se ti faktori rizika, kako kažemo, povežu sa još nekim faktorima koje dolaze iz okruženja, sa velikim stresorima, poput osjećanja ugroženosti za svoje zdravlje i za osjećanje svojih bližnjih, podrška je još potrebnija. Majo, šta mladi misle o ovoj temi? Šta rade kada im je potrebna pomoć? Da li se i kome obraćaju? Da li su uključeni u rešavanje problema mentalnog zdravlja? Mislim da smo ušli u doba kada je ova tema zapravo jako aktuelna i da vidim da su generalno mladi i moji vršnjaci i svi pričamo o toj temi. Međutim, nismo svesni koliko je ozbiljna i koliko god je aktuelna i pričana. A nismo nikad imali potrebu da se obratimo profesionalcima oko toga. I zapravo sam razočarana zato što koliko god da mi imamo želju i volju da pričamo, nikad nismo se osjetili dovoljno sigurno da se posvetimo ili da posvetimo tome dovoljno da mi možemo da radimo na tome i da se obratimo nekome profesionalcu. I dosta je tabu pričati sa roditeljima ili sa nekom osobom koja je starija oko našeg mentalnog stanja trenutnog. I to je ta činjenica da još uvek nismo prevazišli to koliko god da je aktuelno pričati o tome i možemo naravno videti i trendove na TikToku i na Instagramu i na raznim društvenim mrežama kako je zabavno reći želim da se ubijem ili imam depresiju ili anksiozan sam i kao svi će reći ja osjećam se isto, a niko se neće obratiti nekom povodom toga da zapravo pokuša da radi na tome. Zašto postoji ta doza stigme da se obrate roditeljima, najbližima, da im pomognu? Da se oni boje osuđivanja? Čega se plaše? S jedne strane, vidimo da najveći broj mladih kada ima neki problem, to nam kažu podaci iz naših istraživanja preko U-Report platforme, dakle, najveći procenat mladih, njih 36% kaže da se obraća prvo svojim najbližima u krugu porodice, ali da je očigledno podrška treba da bude još veća. Postoji izvestan pritisak koji, čini mi se, nameće moderno društvo, a možda i ovo doba naročito, to je da se bude super, postoji potreba da nas vršnjaci prihvate i
niko ne želi da priča o svojim slabostima, a slabosti su deo svakodnevnog života i deo svakog života. I sasvim je okej da ne budemo okej. Svakome potrebna i pomoć i podrška, naravno. Šta vama znači ova savjetodavana podrška u okviru UNICEF-a? Kakvu slobodu vam daje? Mislim da je savršena prilika da zapravo otvorenije pričamo oko toga i kao što je rečeno zapravo da treba da imamo tu slobodu. Mi takođe i želimo da se pokažemo u najboljem svetlu, to je opšta činjenica. Međutim, loše je to što kroz šalu mnogo često možemo da kažemo ono što zapravo osjećamo i to nije zapravo nešto što je pohvalno oko nas, taj crni humor. Ali da, mislim da je ovo savršena prilika za druge mlade da osete potrebu da zapravo mogu da se obrate nekome, jer i mi smo saslušani u okviru grupe i od starijih koji nas vode. Osjećamo se dosta prihvaćenom tu i ne treba da imamo nikakvu stigmu ili bilo koji bit straha oko toga da li ćemo da budemo prihvaćeni ili ne, jer to jeste normalno i to treba da se razmišlja na tu stranu da biti ne okej je okej. Kao samo taj moto, ne biti okej je okej. I mislim da to mnogi ljudi ne mogu da shvate još uvek. Evo, čuli smo iz ženskog ugla kako to zvuči, a kakva je razlika i što se tiče stanja mentalnog zdravlja između momaka i devojaka, govorimo o adolescentima? Da vam kažem precizne podatke, to ne mogu kada su u pitanju momci i devojke, ali mogu da ponovim ono što većina nas i zna. Znači, od momaka se očekuje da budu uvek snažni, hrabri, da ne pričaju o svojim osjećanjima, tako da je pritisak na njih možda još veći. Kada su devojke u pitanju, evo i Maja može da dopuni. Od nas se očekuje da plačemo i da imamo više emocija, ali da, mnogo je loše to, mislim. Činjenično stanje da još od malena se uvek govori dečacima da oni moraju da budu jaki, da moraju da ne plaču, da ne pokazuju emocije, da oni treba da budu glava porodice, je nešto što nam zapravo i stvara razmišljanje da oni ne treba da se obrate nikome. I po statistikama jeste činjenično stanje da mnogo više muškaraca pati od depresije, anksioznosti i čak što više i velike stope suicida jeste od muške dece i to je zapravo veliki problem koji nije dovoljno pričan. Suština jeste razgovarati i da vam se jave naravno svi oni kojima je pomoć i podrška potrebna. Kako izgleda kampanja iz mog ugla, kome je sve namenjena i kako mogu da vam se obrate? Kampanja iz mog ugla izgleda tako što se tema otvara. Mi pozivamo sve da se obrate svoj porodici, svojim prijateljima, svojim psiholozima u školama, pedagozima, svojim lekarima, da ne kriju da imaju teškoće u oblasti mentalnog zdravlja, zato što, rekoh, to je sasvim uobičajena pojava. Pozivamo sve da mogu da se jave, naravno, i UNICEF u našoj omladinskoj grupi. Uskoro će moći da vide i sajt koji se zove Sve je okej. Na tom sajtu biće puno informacija u vezi sa svakodnevnim životnim problemima, zato što smatramo da ukoliko mladi budu mogli da povećaju svoju, da tako kažemo, zdravstvenu pismenost, malo ovako tehnički termin, ali zaista ako povećaju znanje o tome kako se osjećaju, moći će bolje da prepoznaju kad je vreme da se obrate za pomoć. Zato što isto znamo da određeni broj njih ne zna da prepozna znake kada treba se reaguje. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Verujem da su bile korisne informacije i da će svi oni koji žele bilo kakvu vrstu podrške učestvovati u ovoj vašoj kampanji, UNICEF svoje kampanje iz mog ugla. Ostanite i dalje uz jutarnji program. Uskoro.